Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo raditi limes niza iz Demidovićove zbirke. Potrebno je da nađemo limes ovog niza kada n teži plus beskonačnosti od 1 kroz na kvadrat plus 2 kroz na kvadrat i tako dalje do n minus 1 kroz n na kvadrat. E sad kad bacimo pogled na ove razlomke vidimo da oni svi dole imaju zajedničko ovo n na kvadrat. Pa bukvalno mi to možemo da dovedemo na istu razlomačku crtu, jer svi ti razlomci dole imaju n na kvadrat. A šta će nam gore ostati? Pa gore će nam ostati zbir svih ovih brojeva. Dakle, imat ćemo gore jedinicu plus dvojku plus i tako dalje plus n minus 1. To je sada dalje jednako, mi možemo ovo izgledati n na kvadrat i da izbacimo ispred zagrade da nam toliko ne komplikuje sad rad ovaj što ćemo imati u zagradi dakle imaćemo limes kad n teži plus beskonačnosti od 1 kroz n na kvadrat, a u zagradi naravno ostaje 1 plus 2 plus i tako dalje n minus 1 e, šta je nam ovo u zagradi 1 plus 2 plus i tako dalje n minus 1, to je zapravo jedan aritmetički niz dakle suma prvih da kažemo n minus 1 članova i kako mi to možemo da nađemo. Za početak, koliko imamo tih članova? Tih članova ukupno u zagradi imamo n-1, dakle imamo n-1 član tog niza. I kako možemo da dobijemo sumu tog niza? Sumu tog niza možemo da dobijemo po onoj standardnoj formuli da ćemo imati zbir prvog i poslednjeg člana, znači prvi član je 1, poslednji član će biti n minus 1 i to pomnožimo sa polovinom broja ukupnih članova. Dakle, ukupno članova imamo n minus 1. Znate onu formulu za sumu aritmetičkog niza, sn je jednako n pola što množi a1 plus an. Dakle, ovo je prvi član, poslednji član, a ovo je ukupan broj elemenata, tu formulu smo primjenjivali ovde. I to je sada dalje jednako, ali imes kada n teži plus beskonačnosti, 1 kroz n na kvadrat, ovde možemo da poništimo ove jedinice i u zagradi će nam ostati n, što množi n minus 1, pa kroz dva tu zagradu više ne moramo ni da pišemo, skratimo ovde kvadrat i skratimo ovde n, ovde ostane 1, dole će ostati n, dakle bukvalno mi tražimo taj limes kada n teži plus beskonačnosti od n minus 1 kroz, ovde imamo n koje množimo s ovom dvojkom, to će biti 2n. I sad ovaj zadatak može da se uradi na više načina, jedan od standardnih načina je da sve gore i dole podelimo sa brojem n na najveći stepen, najvećeg stepena je n na prvi, odnosno samo n, dakle sve ove članove delimo sa n, pa će biti n na n minus 1 kroz n, a dole ćemo imati 2n kroz n, i to je dalje jednako lime su kada n teži plus beskonačnosti od n i n skratimo sa n, gore ostane 1, dole 1, znači to je razomak 1 kroz 1, odnosno samo jedinica, minus, ovde nam ostaje 1 kroz n, samo prepisujemo, ovde n i n skratimo, ostaće dvojka ili da kažemo 2 kroz 1. I to je sada dalje jednako, mi imamo da ovo nama n teži plus beskonačnosti, drugim rečima ovo ovde će da teži plus beskonačnosti, pa ćemo za ovaj ceo član imati da je on 1 kroz beskonačno, a kad jedinicu delimo sa beskonačno, dobija se nešto što je jako blizu nuli, dakle mi praktično kad zamenimo 100 n plus beskonačno, dobit ćemo da, da ovo ovde teži nuli, pa ćemo imati da je to praktično rezultat 1 minus 0 kroz 2 odnosno to je samo jedna polovina, dakle rešenje ovog našeg zadatka je jedna polovina to je to za sada vidimo se uskoro sa novim zadacima pozdrav